dobar dan i dobrodošli još jedan Paradajz u boji. Odlučili ste da naredne sezone u vašoj bašti raste samo starinsko povrće, između ostalog i paradajz. Super. Međutim, vidjet ćete da doći do semena starih sorti nije baš tako lako. Da ste se odlučili da imate neku od hibridnih sorti, nikakav problem. Odete u neku od prodavnica koje se bave prodajom semenskog materijala, uglavnom u neku od poljoprivrednih apoteka, i kupite seme sorte koje vas zanima. Kad dođe vreme za rasad, na svakoj od pijaca ćete naći na tezgama barem 6-7 najpopularnijih u tom trenutku hibridnih sorti paradajza. Do starih sorti nećete doći tako lako. Najbolje bi bilo kada biste poznavali nekoga ko već uzgaja neku od starih sorti. Da li je pitanje vaš prijatelj, rođak, poznanik, poznanikova tetka koja živi u nekom selu u blizini. Nije važno, najbolje je da odete i lično se raspitate o tome šta je dobro, šta je loše u uzgoju starog povrća. I eventualno dogovorite ostavljanje semena ili kupovinu sadnog materijala. Ako nemate nikog koga poznajete na takav način, onda vam ništa ne preostaje, već da se uputite na internet. Prvo što vam savjetujem, to je da se učlanite u neke od mnogobrojnih foruma koji se bave temama u vezi sa uzgojem biljaka, pa mnogi od njih imaju svoje podforume koji su posvećeni generalnom povrću i obavezno je jedna od tema paradajz, paprika ili već neko drugo povrće koje vas zanima. Tih foruma ima i u našoj zemlji, ima i u zemljama i u okruženju, tako da možete i kod njih pogledati koje su teme trenutno aktuelne i eventualno vidjeti neki od tekstova. Na forumima uvijek možete naći nekoga ko je voljen da vam pomogne. Ako ste potpuni početnik, upravo to i kažete. I iznesite u najfinije detalje ono što želite. Sa kakvim prostorom raspolažete, da li imate uslove za navodnjavanje ili nemate, kakvo je osvetljenje, da li je preko celog dana sunce ili je senka u nekom od doba dana ili celog dana taj prostor u senci, šta je okolo, kakve su bašte, šta u tim baštama uspeva, da li je možda neko zapušteno zemljište ili ste možda negde u gradskoj sredini. Od svega toga će zavisiti kakav ćete odgovor dobiti i šta će vam neko ko je iskusniji predložiti za narednu sezonu. Također na forumima ćete naći i ono što je možda najdragocenije, lično iskustvo ljudi koji se već bave time. Fotografije iz njihovih bašti, iz njihovih tanjira, a ne našminkane fotografije kojih je pun internet. Na forumima možete pronaći i puno korisnih linkova za vrlo dobre tekstove objavljene u PDF formatu uglavnom, ili neke skenirane knjige, priručnike, na drugim jezicima i iz nekih drugih sredina. Pred vama je cijela zima i imate puno, puno vremena za čitanje, naravno ukoliko ste voljni da učite. Među svim linkovima naći ćete i dobre linkove i također iskustva članova tog foruma oko nabavke semena preko interneta. Kada krenete da nabavljate seme preko interneta, opet vam ostaje nekoliko varijanti. Kod nas postoji nekoliko sajtova koji se bave oglašavanjem kupoprodaje svega i svačega, pa između ostalog možete naići i na oglase u vezi sa prodajem semena. Postoje svakojake varijante, neko seme je kvalitetno, neko nije, neko prodaje seme pod izmišljenim imenima, neko prodaje kvalitetno seme, tu nažalost nema garancije. Morate probati i vremenom se sami uveriti kod koga vredi, kod koga ne vredi uzimati. Kada je u pitanju kupovina semena iz inostranstva, tu je mnogo veća ponuda. Ima, što kažu ljudi, mali milion sajtova koji se time bave. Ali i tu postoje neke začkuljice na koje morate obratiti pažnju. Prvo, ako naletite na neki jako obiman sajt, pun dobrih opisa, odličnih fotografija i na prvi pogled vam se čini da je to ono odakle želite da nabavljate seme, obavezno prvo pogledajte nekoliko stvari. Prvo, pogledajte da li oni uopšte isporučuju seme u našu zemlju. Ako u delu sajta koji je označen kao shipment imate ili naznaku worldwide,
to jest da šalju širom sveta, ili imaju spisak zemalja u okviru kog je naša zemlja, onda je odlično. Međutim, ako nema naše zemlje u spisku, šta god radili, nećete moći da kupite seme od njih. Takođe, proverite kakav način plaćanja oni dozvoljavaju. Često ćete naići na sajtove koji dozvoljavaju da direktno sa neke od vaših kartica se skine novac i tako vam naplate svoju uslugu. Međutim, neki od sajtova insistiraju na tome da se, bez obzira na to kakvu karticu imate, plaćanje obavi preko nekih od platnih sistema, najčešće u pitanju PayPal. Pa, ako želite da kupujete od njih, morate da se učlanite u taj sistem, inače ne možete da kupite. Još jedna od stvari na koju ljudi retko obrate pažnju, a to je sama poštarina. Primetit ćete da neki sajtovi naznačavaju poštarinu koja vam se čini sasvim normalno. Naprimjer, za poštarinu iz Austrije do nas neko vam naplaćuje 2 evra, što se čini sasvim pristojno. Međutim, ako vam neko za istu tu razdaljinu naplaćuje poštarinu 22 evra, nešto nije u redu. Verovatno vam se seme nudi po jako povoljnim cenama, ali vas zato oderu na poštarinu. Još jedna od stvari na koju morate obratiti pažnju, a to je kako je naznačena količina semena koju dobijate. Ako je naznačena po broju semenki, super. Međutim, obratite pažnju da neki sajtovi količinu semenke koju isporučuju izražavaju u uncima, ona oznaka oz. Jedna unca je 32 grama. Nećete dobiti 32 grama, to je sigurno, ali ćete dobiti neki stoti deo naznačen. Pa sad, ako znate koliko semenki paradajza ide u 0,32 grama, super. Međutim, to je nemoguće proračunati, pogotovo što pojedine sorte paradajza se jako razlikuju po veličini semenki. I onda vam se može desiti, kao što se meni desilo, da naletite na sajt koji ima fenomenalnu ponudu, potpuno neverovatno niske cene. Sajt je inače iz jedne od baltičkih zemalja koje su ranije bile u okviru Sovjetskog saveza. Eto da ne govorim ništa više o tome. Šta se dešava na tom sajtu? Prelepe cene, poštarina minimalna. Međutim, sve su količine semenki izražene u uncima. I kad dođete dotle da su semenke najzad stignu kod vas, vi u kesici dobijate 3, 4, eventualno 5 semenki, neke sorte. Ja verujem da na svetu ne postoji firma koja semenke paradajza pakuje u manje pakovanje nego ta. I kad sve preračunate, verovatno mi je to seme bilo jeftinije da se kupi na nekom drugom mestu. Za istu količinu para biste dobili veći broj semenki. Jedna od stvari na koju ćete također naići kada budete prolazili kroz sajtove i sajtove koji se bave prodajom semena, to je da počnete da primećujete da se neke fotografije ponavljaju. Pa neka fotografija je malo posvetljena, neka je zatamljena, neka je kadrirana malo drugačije. Kad naletim na takve sajtove, ja odlazim sa njih. Ako se nisu potrudili da naprave svoju sopstvenu fotografiju neke od sorti koju prodaju, onda mi ne treba preprodavac koga je čak mrzalo i to da uradi. Još jedna stvar u vezi sa fotografijom, vidjet ćete da neke od fotografije izgledaju nadrealno. Kao, na primjer, ove paprike. Da ih vidite u prirodi, verovatno biste pobjegli glavom bez obzira, a ne poželili da ih zagrizete. To se dešava kada neko ko uređuje sajt pretera sa ulepšavanjem fotografija, pa onda fotografije postanu radioaktivnih boja ili metalik. I takve sajtove treba izbjegavati, bez obzira kakve sorte u pitanju i kakve su cene u pitanju. Moje lične iskustva su, najbolje iskustva sam imao kada sam naručivao seme od nekih od američkih firmi. Time ih ne reklamiram i ne protežiram da se mora kupiti od njih. Ali, kupovao sam od njih, kupovao sam od Francuza, od Italijana, od Nemaca. Oni su se nekako ponašali najprijatnije prema klijentu, što je možda i najvažnije u celoj priči. Kad god kupite kod njih, a ja mislim da nisam naišao ni na jedan od njihovih sajtova koji to ne radi, kupite 4-5 kesica neke sorte ili više sorti, obavezno dobijate gratis još nešto. Ali ne bilo kakav gratis,
ne neki bišak kojim stoji godinama, pa sad ajde nemamo kut, šta s tim, ajde uvalit ćemo neko od mušterije. Ne, nego ako ste naručili nekoliko sorti crnog paradajza, dobit ćete žagarepu u boji ili ćete dobiti brokoli u nekoj od boja. Vidi se da je neko pročitao vašu narudžbinu i na osnovu nje procenio šta bi vam još bilo lepo da vidite u vašoj bašti. Kada sam kupovao preko Engleza, uglavnom sam nailazio na njihovim pakovanjima pozadi da je poreklo semenke Holandija. Ja znam da i Englezi uzgajaju svoje povrće, iz njega vade semenke, ali ja nikad nisam u tu čast da imam neko englesko seme. Uglavnom su sva bila iz Holandije. Paradoksalno je, kada to isto seme probate da kupite u Holandiji je skuplje nego kad ga kupujete preko Engleza. Evropska unija, šta se radi. I, verovatno, svetski rekord u brzini isporuke, ali to se desilo jednom, pa ni jednom više, je jedan nemački sajt gde sam verovatno kad sam kliknuo da završim narudžbinu, kliknuo u posljednjem deliću sekunde kad su oni formirali neku pošiljku koja je išla na ovu stranu. Tako da se desilo da u utorak uveče naručim, a u petak ujutru semenke budu kod mene na kapiji. Nisam mogao da verujem. Ali, kažem, to je bio verovatno jedan slučaj u miliju. Kad nabavite seme koje ste poželjali, onda se spremite za čitav niz i za razočarenja i oduševljenja. Jer može se desiti da ono što ste kupili i što je izgledalo prelepo na slici, i bujno, i bogato, i veliko, uopšte ne budu u vašoj bašti tako. Ili zbog toga što je fotografija namontirana ili izrežirana, pa nekoliko strukova iste sorte približe jedan uz drugi i tako ih fotografišu, pa biljka izgleda mnogo bujnije nego što jeste i sa mnogo više plodova nego što zaista daje. Ili može da se desi da jednostavno toj sorti i s tim semenkama nešto u vašoj bašti ne odgovara. Nikako nemojte misliti, e, ja sam početnik, ne znam pa sam ja nešto upropastio. I to će se dešavati. Ali ponekad jednostavno neka sorta neće. S druge strane, desit će vam se sigurno da neke sorte porastu mnogo bolje i mnogo lepše nego što biste uopšte očekivali. Sve je to proces učenja, sve je to proces sticanja iskustva. A za nekoliko godina možda ćete doći u priliku da nekom drugom date bar neki od ovih savjeta. Do sledećeg izdanja Paradajz u boji, srdečan pozdrav!